Kenguri košarkaši. Ja sam Napo! Ja Archie! Ja Nelson. Ja sam Kevin! A ja Junior! Tajna Sierra Kangu. Pomoć! Gori nam jedan motor! Nećemo moći dugo da izdržimo! Pomoć! Brže, Tiffany, brže! Pomoć! Ovdje Bravo November Mike Zulu! Gori nam jedan motor! Dajte nam vaš položaj, Bravo November Mike Zulu, vrlo vas loše čujemo. Ostrvo, spaseni smo! Ali tata, tog ostrva nema ni na jednoj karti! Opala! Vidim ga! Na tebe ređujem! Tvoje, Nelsone, bacam ti! Ej, hop, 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 la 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 la, hop, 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 hop! Podarki pored izvana, vodim putar kuma! I hop, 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 hop! La! Hej, prijatelji, čujem avion koji se približava. Vi ne čujete ništa? Da, pravo je, svi na osmatračnicu! Ovi su uvek uzbuđeni. Tačno je ono što sam govorio. Avion u nevolji. Pa hajde, to je opet neko maslo, Mr. Dija. Upravo si, Kevine, on je spreman na sve da bi nam otao zlatnu biljku. A šta ako se vrate, momci? Možda je neki jadnik koji ima probleme. Ne mogu više da kontrolišem avion, komande su preteške. Razbićemo se, tata! Učini nešto! Evo, najzad mogu da vidim putnike. Nemoguće da tako lepa devojka radi za Mr. Dija. Nemoguće. To je još jedna od njegovih tajnih transformacija. To nije Mr. D! Moramo da ih spasemo! Pazi naplo, to je kloska! Življe, idemo trčećim korakom! Ihobla! Šta je sa vama? Juniore, trči kod Džanga da ga zamoliš da isključi magnetni štit! Ovdje nikad ne može da se bude miran. Dobro, idemo. Brže! Brže, Django! Treba da se isključi magnetski štit. Nedosledni konoklasti treba da se spreme da igraju rumbu. Da, može mi isasti! Baki Joe, trostruke neznalice, čujete li me minusi nijedni? Da čujemo, Mr. D! Uvek spremni, uvek hrabri, Mr. D. Slušajte me, bedne larve,
Ti prokleti kanguji su napustili svoje prokleto ostravo, isključili svoj prokleti magnetski štit, a ja hoću njihovu prokletu zlatnu biljku i njihovu prokletu tajnu! Dovedite mi ih žive brzo, inače ću da vas pretvorim u paštetu! Tata, probudi se, preklinjem te. Ovo je nemoguće. Spremni? Krećemo! Evo tu je, vidim avion! Još samo malo! Kažem vam da smo upali u klopku! Po mom proračunu verovatnoće, putnici su se sigurno dobro ugruvali. Ne brinite, ja imam plan. Sve ruke uvis! Ruke uvis! Nema svrhe da bežite, uhvaćeni ste, pacovi! Rekao da ste... Joe, da kažeš na ovu kupku za stopala! Hajde, idemo svi u Djangovu kolibu! Putnik sa velikog horizonta blistaće pod punim mesecom, kao i pre, zahvaljujući ovom eliksiru, punom vitamina. Tako mi košarkaša, gde sam ja? Gde mi je čerka? Gde je Tiffany? Hvala vam. Vi ste mi spasili život, mladiću. Nije mi bilo lako, ali šta da radim, takav sam. Najbolje je što povrh svega nije ni bio tamo. Dobro, onda ispričat ću vam to kasnije. Probudite se, inertne ektoplazme, nećete valjda da dopustite vas pobediti smešni torbari. Morate da uspete da prodajete na ostravu, ja hoću zlatnu biljku, čujete li me? Potrebna mi je zlatna biljka! Juniore, šta je bilo? Spavaš? Premoren sam. To nije razlog da pustiš napao da pobeđuje. Ajde, popla. Vidiš li isto što ja? Da, izgledam strašno i voljela bih da se osunčam. Ma ne, perlice moja, govorio sam o ovome. Prijatelji moji, hoću da vam se zahvalim i da vam predstavim moju čerku Tiffany. Uja! I neću okolišati, ja sam Sami, najskromnije rečeno najveći košarkaški trener na svetu. Video sam kako igrate, to uopšte nije loše, a ako me budete slušali mogu da napravim od vas prave profesionalce, velike igrače. Da li prihvatate moju ponudu možda? U svakom slučaju ja idem da se sunčam. Šta kažete na njegov predlog? Ja kažem da u životu treba znati napraviti izbor. Pod uslovom da se dobro izračunaju ulozi. Uobražen je, ali mi se to dopada. A ti, što ti misliš? Mislim da je ovdje lepo vreme i ne treba mnogo da lupam glavu. Odo, prijatelji moji, što ste odlučili? Pa evo, pošto smo glasali sa 4,5 glasa protiv jednog, odlučili smo da... Da, u stvari, mislim na to. Znate li gde je moja Tiffany? Tiffany! Tiffany! Ej, pogledajte, zar ono nije njen dušek? Ako želite ponovo da vidite živu tu malu ološ, Tiffany, morat ćete da nam date zlatnu biljku u potpisu Mr. D.
I ovaj put, Django, nemoj da zaboraviš da uključiš magnetski štit. Ne brinite, crni Mr. Dija neće moći da prodre na naše ostrvo da bi izvršio svoj kobni zadatak i ne mislim. Pravo na cilj, Nelsone! Ja video sam napao, ali moramo da budemo obazrivi. Napravit ću nesreću. To je matematički vjerovatno. Ipak pazi, Kevin, ako hoćeš, poći ću sa tobom. Ne dolazi u obzir, Napo. Idem sam da umestim ta dva mekušca. Vidjet ćeš, napravit ću kašicu od njih. Brže, Bakon, on dolazi. Nisam glup! Nego da vidiš pazi. Aha, bednici, čuvajte se Kevina. Dobit ćete dobru ćušku. Budi hrabro, Tiffany, dolazimo! Ti djavolski kanguri opet su mi pobegli. Arture, pozovi mi ona dva glupa sisara Baka i Joe. Vaša mislosni, vi ste svetionik inteligencije, vaša svetlost, ovo sjela planetu za 1000 plamenu. Čuti, lošu uradio ono što sam ti rekao. Halo, Bak i Joe, ostanite na vezi, dajem vam njegovu visokoparnu ogromnost. Bak i Joe, imate noći da mi dovedete devojku ili... Možete da računajte na nas, gazda! Računajte na nas, gazda! Učuti, glupi beskičmenjaku! Onda, prijatelji moji, sad kad je sve u redu, slažete li se da odigramo jednu malu utakmicu? U stvari, Ajde, pristanite. To će toliko dobro da mog tatu, bit ćete baš slatkiši. važi, ali samo jednu utakmicu. Gde će to da bude? Pa u opasnom gradu protiv ekipe gusara. Opasnom gradu. Ali tamo živi Mr. D, naš To najgore nema veze neprijatelj. sa sportom. To je najzagađenije mjesto na planeti. Mr. D izliva pesticide u more. Njegove fabrike hemijskih proizvoda bljuju crni dim. Ajde, samo jednu malu utakmicu da učinite zadovoljstvo mojoj perlici. Ovaj put mi neće pobeći. Ovdje je Roy Waller, koji vam se javlja direktno sa stadiona u opasnom gradu. Ovo je izuzetno. Gusari, aktualni šampioni sveta, su prihvatili da igraju protiv nepoznate ekipe Kangua, koji dolaze sa ostrva Sierra Kangua. Utakmica će skoro da počne. Kakva napetost! A evo Kangua koji izlaze iz slačionica. Baš i nije neki topao prijem. Osjećam da ću da napravim nesreću. Ne brinite, posle nekoliko koševa bit će bolje. Slušaj me pažljivo, Kangu. Nisu se rodili ti koji će pobediti gusare. Prepusti ga meni, promenit ću mu lični opis. Da sam na tvom mjestu malo bi se primirio, znaš? Ej, što on to radi? Super, 2:0. Budalo, oni su dali koš. Nije trenutak za priču, idemo. Ovoga puta ću da masakriram te plišane medvede.
prisustvujemo nevjerojatnoj predstavi, nepoznati smevaju svetske šampione! Znao sam, napravit ću od kangura najbolje košarkaša na planeti. Šta ja to govorim u svemiru? Vidiš da vidiš kad hoćeš. Šta? Sami i Tiffany su opet nestali. To je opet masno, Mr. Dija. Recite mi, gde vi mislite da se nalazite? Pa kako da kažem? Imate 5 sekundi da se vratite na teren. Nastavite partiju, momci, ja ću se pobrinuti za ostale. Idemo s tobom! Ne dolazi u obzir, Mr. D sigurno posmatra preko svojih ekrana, ako vidi da nismo ovde, on će nas juriti. Nastavite. Zvezda sjajna! Treba da postavite zamku kangur! Trenutak je za dalanje. Zamenit ću ovo dvoje nedoslednih idiota za zlatnu biljku Mačukangu i zahvaljujući njenoj tajni nazad ću postati gospodar sveta. O, draga moja Tiffany, dete moja, perlice moja, nije ti previše strah? Ne dopada mi se mnogo ova velika životinja ko ne zgleda. Opet promaš! Pogledajte ko nam je došao! Šef od kangua! U redu je, shvatili smo! Bedni junaci! Ali gde je najopasniji među njima? Ovde sam, Mr. D. Kangu je mali, ali je nervozan! Baš... Treba da nađemo način da se izvučemo iz ovog sosa! Imaš li neku ideju? Pređi, kangu, reci mi tajnu za dobijenje zlatne biljke i tvojim prijateljima će biti spašen život, ha? Mr. D, izgubili ste partiju! Još si premla da bi me pobedio, kangu!
Bila sam sigurna da ćeš doći da me oslobodiš. Tako si hrabar, jak, sladak. Moja čerka je u pravu, Napo, stvarno si najbolji. Dobro, ali nemoj tako blizu. Gubimo ovo, mora da se sredi. Svaka čast, Napo, uspeo si. Zar si sumnjao? Spremni? Idemo! Kan! U napad! Ne brinite, momci, bliži se dan osvete! Velika guvi! Velika Ovo mi se već više sviđa. Izuzetno, nove zvezde su rođene. Kangui su pobedili gusare sa 96:94. Gusari su ismejani i poniženi, a Rottweiler je direktno prenosio ovaj događaj. Vraćamo se u studiju SV1. Osvetit ću se! Ja sam Napo! Ja Archie! Ja Nelson! Ja sam Kevin! A ja Junior.